Voditeljka Ivana Šopić saopštila je zadrugarima da su gledaoci zadruge glasali ko je prema njihovom mišljenju najveći folirant u Beloj kući, a ova nimalo laskava titula pripala je jednoj osobi. Šopić je na početku pitala Anu Ćurči za njeno mišljenje o ovoj temi. Jao Ivana, ovo je mač sa dve oštrice, pošto si mene podigla verovatno da su izglasani ili Zvezdan ili Anđela, prokomentarisala je Ana. Pa dobro, ko je za tebe veći folirant od njih dvoje? Upitala je voditeljka. Pa ipak Zvezdan, za nijansu, rekla je ona. Nakon što se izređalo nekoliko zadrugara koji su dali svoj sud o ovoj temi, oglasili su se Zvezdan i Anđela, koji su od cele priče napravili šalu. Ivana, pomozi im, kaži da nisam ja. Vidiš da im je teško, govorio je Zvezdan sa osmehom. Ja mislim da sam ja, vikala je Anđela, također smejući se, kao da iščekuje neku zaista laskavu titulu. Ja dajem nedeljni honorar da nisam ja, dodao je Zvezdan. S obzirom na to da sam ja bila na drugom mjestu kada je bilo glasanje za najiskreniju osobu u kući, nije ni logično da sam ja, ali su možda u nekim drugim odnosima to prepoznali, pričala je Anđela, a Zvezdan je onda prekinuo pričom o svom honoraru. Stavljam svoj nedeljni, eto, svih 350 evra dajem da nisam ja, govorio je on, a ovom izjavom je izazvao dosta pažnje budući da je otkriven no, honorara zabrinjeno. Ona Zvezdanova rečenica je podelila publiku, dok jedini misli da se samo šalio, a da zapravo na nedeljnom nivou zarađuje znatno više od 350, a drugi smatraju da mu je i to mnogo. Zveknuti nije zaslužio ni 3 dinara, a ne 350 evra nedeljno. Kakav jadnik, busa se mjesecima da je neka muškarčina sa velikim honorarom, a on uzima samo 350 evra. Ma ljudi, nema šanse, veći mu je honorar, vidite da su Ivana Šopić nasmejala. Samo su neki od komentara. Anđela je najveći folirant, rekla je Ivana Šopić. Znao sam, povikao je Zvezdan, presrećan što je dodatno iznenadilo sve jer nikome nije bilo jasno da li se raduje što mu je devojka folirant ili što on nije.